sutra do 23. marta Sarajevo će biti domaćin evropskog snuker prvenstva, a počasni gost ovog sportskog spektakla biće višestruki evropski prvak Mark Williams. Glavni grad Bosne i Hercegovine tako će u narednim danima ugostiti snuker virtuoze iz Evrope, a priliku za dokazivanje imaće i 16 hrabrih bosansko-hercegovačkih igrača. Ovo evropsko prvenstvo donijeće uzbuđenje kako igračima, tako i gledaocima, ali će svakako poslužiti i za dodatnu promociju ovog sporta u Bosni i Hercegovini. Ovo je veliki događaj za Bosnu i Hercegovinu i za grad Sarajevo zato što se održava evropsko prvenstvo u snukeru. Organizacija je pri samom kraju i veliku zahvalnost zaista dugujemo sufinansijer ovog projekta, to jeste turistička zajednica kantona Sarajevo, i zaista im se želim ovim putem zahvaliti zato što su prepoznali značaj ovog projekta. I ono što nas veoma raduje jeste da će Mark Williams biti počasni gost na ovom evropskom prvenstvu, a jedna zanimljiva činjenica jeste da će njegov sin se takmičiti u 16 kategoriji. Svakako je čast da zadovoljstvo učestvovati na prvenstvu, evropskom prvenstvu koji će se održavati baš u našoj domovini, pogotovo u Sarajevu, jel? Odakle i dolazim, tako da definitivno ću dati sve od sebe, maksimalno se fokusirati i probati pružiti što bolju partiju, se predstaviti sebe, svoj klub, grad i državu na što boljem mogućem nivou.